Pre svega čestitam ti, fantastične su pesme, ove prve koje smo čuli, drugi deo se očekuje. Kakvi su tvoji utisci, reci mi? Fantastični. Aha. Mislim da moje raspoloženje danas govori hiljadu riječi, više od hiljadu riječi. Da, videli smo te u četiri izdanja, je li tako, 4 Maje. Koja je tebi onako bila najomiljenija i da li je ona prva Maja, da kažemo, s početka karijere negdje izazvala i tu neku emociju kod tebe? Jeste, da. Jeste. Prva Maja je definitivno moja omiljena Maja. Uh-huh. Prva Maja je... To sam ja, ista ta od tada i sada, samo što se malo sad fizički promijenila, ali to je ta duša, to Jest. Je to srce i to je to. I to je Maja koja je imala veliki san i koja je, pa možemo da kažemo, ostvarila ga. Tako je, apsolutno se slažem, mada su sve te Maje, ni na jednu se ne bi žalila i ni jednoj ne bih našla zamjerku. Jer je svaka ona u datom momentu davala sve od sebe. Tako je. I zaista je taj video koji smo napravili za najavu ovog albuma je u meni izazvao najljepše moguće emocije. I mislim da ovaj album definitivno oslikava sve te Maje. Jer je svaka pjesma sa ovog albuma jedan period tih. Maja iz najave. Jeste. Nije izazvao samo emocije kod tebe, nego kod svih nas koji te volimo i poštujemo i pratimo tvoj rad. Zaista, ovaj nekako si nam dočarala, da kažemo, sve ovo timu. Malo sam nas vratila u neka vratila vremena. Vratila si nas malo, daj, podsjetila. Da. Ali, kad si malo prepomenula neke zamjerke, bilo ih je prethodnih dana i na mrežama i po pitanju spotova i po pitanju nekih pesama. To je nekako i očekivano. Mirza Selimović, molim te, prokomentariši mi i to i njegovu izjavu i izjavu Zeninu. Generalno, šta ti kažeš sve o tome? Što se tiče Mirze, apsolutno se slažem sa čovjekom. Smatram da zašto bi on morao da zna šta se dešava sa Majom Berović i sa bilo kim drugim. I slažem se sa njim, apsolutno. Vjerujte mi da i ja mnogo toga ne ispratim od prosto silnih obaveza i u privatnom životu i u poslu. A što se tiče ovih drugih, šta si mi rekao? Zena je imala neke komentare u smislu da, ne znam, ona se malo više osvrnula na spot. Da. Pa vidi ovako, kad je ona u pitanju, generalno ja smatram da ona, vjerujem, da ona nije imala nikakvu lošu namjeru prema meni. I žao mi je što je i ona naišla na neke loše komentare od strane ljudi. I negdje mi je malo i žao što uopšte njeno mišljenje ide u tom smjeru. Mislim da je trebala prije nego što je javno istupila da me pozove kao koleginica. Ja sam vrlo otvorena za sve svoje kolege i smatram da je samo trebala da mi pusti poruku. I ja bih joj vrlo rado rekla da ja kao neko ko zaista nikada u životu nisam uvrijedila ni jednog svog kolegu, niti ponizila, niti unizila, umanjila, obezvrijedila ili kako god to da kažem. Nije imao apsolutno nikakvu lošu namjeru vezano za tu generalno njenu izjavu. Da, dobro, ali vidim da te je malo pogodilo, da ti nije baš bilo svejedno vjerojatno kad si čula, kad si pročitala te neke komentare, da, nekako... Pa vidi... Tebi sad treba vetar u leđa, čini mi se najviše. Ne, apsolutno ne, zato što smatram da to mišljenje je pogrešno, apsolutno pogrešno, to jest ne slažem se sa njenim mišljenjem i rado bih joj objasnila to, ali svakako ne javno. Jasno, da. Jasno. E sad, mnogi su te pitali da li su ti Džale Buba čestitali, ti si rekla da nisu, ali mnogi su i zaboravili da si ti ipak neko kao saradnik jako korektan i fair i ti si, ako se ja ne varam, ako ne reći mi ti me ispravi, poklonila njima Rolexe, jel tako? Ti si bila tu uvek za njih, da im se nađe, što se kaže. Pa, znaš kako, kad su pokloni u pitanju, ja nisam neko ko voli da priča o tome kad sam pokloništa poklonila kačili, i zašto. Mislim, ne znam šta bi ti rekla na to pitanje. Da, reci, to pitaću njih. Da, samo mi reci, molim, evo smišljeno pitanje. Da se osvrnemo samo na glumu, na film. Dakle, ovo je negdje bila uspješna godina za tebe, jel tako, i po tom pitanju? Jer planiraš još uvijek da se malo pokažeš u tim nekim ulogama, da se osvrneš negdje u te neke filmske? Pa ja bih jako voljela. Voljela bi da imam jednu onako malo zanimljiviju ulogu, to jest da odglumim neku našu ženu. Rekla sam već, voljela bi da odglumim Bosanku, jer mi je to prosto
prirodno stanište. Aha. I možda neku Novu Pazarku. Novu Pazarku. Jel može? Sale, jel može ljudi? Sale, reci mi, molim te, pošto smo u kockarnici trenutno, da li je, kad su i pesme u pitanju, da li je pre onaj slučaj kockanja, kad su pesme u pitanju, ili cenkanja? Ma, nema tu cenkanja. Nema. Pre slučaj kockanja. Jeste. Rekao si da nisi žurio dok ste snimali spot ovde sa Majom. Dakle, kakva je bila atmosfera i kako je izgledalo? Ma, super. Znaš šta, prvo, Maju i njenog supruga Alena je bogatstvo imati prvo za prijatelje, pa onda i za saradnike i za koleginicu i za duet. Tako da, mi smo se odmah... Mi se odavno znamo, ali ova saradnja nas je nekako zbližila. Jedino što je meni, što se nekako snimalo od ujutru rano, od 6, pa mi je bilo malo muka ustati, ali sve ostalo je išlo kako treba. Kako je Maja za saradnje? Šta vam negdje najteže pada? Ma, odlično. Šta ste rekli? Šta vam negdje najteže pada kada se snimanje pita? Kako je Maja za saradnje? Meni najteže pada snimanje spotova, to mi najteže. Zašto ne volite da snimate? Ma, to bi meni ono, kao... Ono, razlačimo se po 15-12 sati, to mi je bez veze. Imate neku anegdotu za nekog snimanja spota koja vam je ovako ostala upamćena? Pa bilo je neki zanimljivi situacija kad sam snimao spot za pesmu Katone. Pa smo bili u Padinskoj skeli, onda u zatvoru. Pa su me onda sproveli svuda da mi pokažu i te ćelije i to. To su najozloglašeniji ovi zatvorenici. I onda kad sam ja njih ispitivao, malo postavljao pitanja, oni mene pitaju, pa odakle ti to sve znaš? Ja kažem, pa pratim Mašana Lekića, Mladena Mijatovića i tako dalje. Tako da sam upućen dosta, ali eto. I tu ih nisam požurivao, to me strašno interesovalo. Da li volite da sarađujete sa mladim pevačima? Apsolutno. Pa ja se odmah setim dana kad sam ja počinjao. Neću da kažem, naravno, kad sam bio mlad i sad sam mlad. A kako probate negdje na današnju modernu muziku, jako me zanima, i da li možete nekog pevača da izvite ili pevačicu? Pa znate šta, muzika mora da ide u napred i mora da menja svoj pravac. Ja se potpuno potpuno je to legitimno, ja se potpuno slažem s tim. I prosto ima ovih mladih klinaca koji to vrlo dobro rade, znate. Ima ovaj mali Cobi koji je ultra talentovan momak. Imaju i Džala i Buba, čak su meni nudili neku saradnju davno. Međutim, ja to kad sam otpevao, to on po meni nije odličio ni na što. Oni, kad su meni dali demo snimak, super sve. Ali kad sam ja tu probao nešto da improvizujem, ja kažem, ljudi, nemojte, ja gubimo vreme. Znači, u suštini vi nikada ne biste voli da promenite muzički pravac? Ne bi, ja bi voleo da idem, da idem muzika u napred. I u mom slučaju. Ali da mnogo ne odstupam od onog što sam. Evo sad izašla Lipa balada, da li planirate još neke dueti, da li radite na nekim novim projektima? Ja snimam, radim na novom albumu, isto bi trebalo početkom godine da se pojavi jedan deo. A što se tiče dueta, pa da ne bude malo mnogo. Pa jeste li nekad pomislili da za neku ženu, da baš od 4 milijarde vi ste naletali na nju, je li moguće da ste toliki baksuz? Pa znate šta, nisam razmišljao u tom pravcu kako se pojavila ova pesma, setit ću se. Hvala vam mnogo. Hvala vam. Hvala.